Umetnički rad koji Dušan Rodić želi da pokloni Pirotu pravio je oko godinu dana dok je boravio na Rijks Akademiji u Amsterdamu uz podršku mnogih prijatelja, a uz finansijsku donaciju Amsterdamskog fonda za kulturu. Njegov rad je dimenzija 2,9 metara sa 4,9 metara. Sastavljen je iz 9 solarnih modula postavljenih u 3 reda. Rodić kaže da je u poslednje vreme počeo da uviđa sličnost između geometrijskog oblika koji je napravio sa paternom i šarama pirotskog ćilima. Verovatno je ova šara duboko usađena u moje kulturno nasleđe, pa je iz podsvesnog završila na površini ovih solarnih panela. Otkada sam stekao ovo saznanje, rodila mi se želja da ovaj rad nekako treba da ode u Pirot, odakle je i došla inspiracija, kaže Rodić. On dodaje da je ovaj umetnički rad jedan od retkih napravljenih od solarnih ćelija. Smatra zanimljivim to što jedan od prvih projekata ove prirode ima boje Pirota. Kao takav, bilo bi lepo da stoji na zidu neke javne ustanove u Pirotu, kaže Rodić.